Dobar dan, dragi gledaoci. Naša ekipa opet je vredno radila, a šta smo vam to danas pripremili, saznaćete u narednim minutima. Ja sam Mila Stefanovska, a vi gledate WhatsApp. Kako održati gledanost dugi niz godina i kako biti u samom vrhu svog posla? I da li ste nekada kajala zbog nečega što je rekla u svojoj emisiji? Pričali smo sa Sanjom Marinković. U subotu u 17 sati. Emisija Magazin In. Ako se ja ne osjećam... Jedan zadatak u životu koji dobiješ ako si odgovoran i ambiciozan nije lako da ga ostvariš, a pogotovo kada je reč o televiziji. Ja sam vrlo ponosna što moja emisija traje već 20 godina i što se ja ovim poslom već bavim 25 godina. I to je jedan zanat koji se čitavog života peče, tako da je meni svaka nova emisija kao jedna potpuno nova forma i svaka je drugačija. Od teme, gostiju, pristupa, dramaturgije, načina na koji postavljam pitanja, atmosfera koju želim da postignem. Nekada su to neke iskrene ispovesti, pa neretko se ljudi zaplaču. Nekada idemo samo na formu muzike i pevanja, kao sada kada je reč o prazničnim emisijama. Kao što ništa u životu nije lako, nije lako ni da budeš uvek na vrhu. Najgore je kad si na vrhu pa se opustiš. Ja nisam od tih, ja uvek mislim da mogu bolje i više i vrlo sam odgovorna. A da li se kaješ možda zbog neke emisije, nekog priloga, nešto što si radila u sadašnjoj karijeri? Ne. Ja suviše odgovorno pristupam, tako da kajanja nema, emisije snimam. Čak i ako se gosti pokaju zbog nečega što su izjavili, a nisu želili, pa ih je u tom trenutku atmosfera ponela, ja čak i to isečem kako bi dobila dovoljno poverenja svojih gostiju da i sutra budu kod mene, razgovaraju sa mnom i zajedno napravimo neke emisije koje će se pamtiti. Da li možeš u jednoj reči da opišeš ovu 2020. godinu? Neko je skoro rekao da je 2020. godina jedna od onih koji niko ne želi da se seća. To je stvarno za mojih 46 godina najružnija godina. Pre svega da što sam izgubila jednu svoju najbližu osobu i to je stvarno nemerljiv bol koji nikada neće proći. Pored toga što je sve oko nas bilo mnogo i emotivno depresivnog stanja i neraspoloženja, ja ipak volim da šaljem poruke optimizmu u javnosti, uvek volim da se šalim da koliko god da smo bili razočarani, bilo je nečeg čime smo bili očarani i volim da se šalim sa svojim gostima koliko god je bilo vanredno stanje, ipak postoji nešto što je bilo izvanredno. Gospodin Marić koji je meni bio gost je izjavio jednu rečenicu, to je pošto niko od nas ne želi da se seća ove godine i niko ne želi da je beleži u dnevnik svojih uspomena, onda se svi osjećamo za godinu mlađi, kao da ona nije ni postojala. A šta bi poželjela sebi u narednoj godini? Ja bi poželjela da ti kažem, nemam ja neki pretjerani spisak želja, ja nisam od onih koja to pravi, nemam nikakve odluke koje donosim, nisam zahtevna. Ja samo bih želela da je u narednoj godini imam mir u srcu i u duši i nadam se će tako biti. Frizer Srđan Kolarević, poznatiji kao Srđan Hair, otkrio nam je koliko mu je hrabrosti trebalo da otvori svoj salon, da li su poznate dame zahtevnije kada je njihova kosa u pitanju, a rekao nam je i kako bi mi trebali da negujemo svoju kosu. Ja tad nisam razmišljao o hrabrosti, samo sam uplovio u to i to je to. Imao sam veliku podršku prijatelja i porodice i to je to. To je jedno što mi je trebalo u tom trenutku da mogu da krenem. Nisam znao ni da li imam klijente, niti bilo šta jer sam napravio pauzu od mesec dana dok nije sve krenulo sa salonom i to je to. Tako da, sada me pitaš, ne znam da ti kažem koliko je hrabrosti trebalo, u tom trenutku sam samo uplovio u to i ona kao išao kroz to tako. Sav zbunjen, ali verovatno je trebalo hrabrosti. Mislim, ne usudi se svako, ljudi rade po 20 godina pa nemaju svoj salon, tako da verovatno je trebalo puno hrabrosti. Prvobitno salon se zove Srđan Hair, tačnije prvi salon, pošto je ovo drugi prostor, tačnije u kom sam ja, bio je Srđan Hair i ja sam tako želao da ostane. Međutim, pošto sam ubacio uslugu pedikira i manikira, onda sam odlučio da se usluga proširi na jednu delatnost, jer ja nisam želao da na svom profilu gde kačim kosu, gde kačim taj hair program, nisam želao da mi se kači pedikir i manikir. I samo sam odlučio da sve objedinim u jedno i onda je nastao salon Need. Tako, mislim Need kao potreba i to je sasvim spontano nastalo i ja sam idejni tvorac svega, mislim kao od naziva do prostora. Imaš i običnu ženu koja je zahtevnija od one koje su poznate, samo što ljudi imaju malo nerealno očekivanja kad radiš sa poznatim ličnostima, jer očekuju da, ako ona nosi to da može i neka žena koja radi u banci. Mislim, nije baš tako. Žena koja se bavi javnim poslom može mnogo toga da iznese, dok žena koja radi u banci ne može zbog kodeksa oblačenja, toga kako kosa mora da izgleda. Tako da ne bih rekao da su zahtevnije, samo
imaju drugačiju vrstu zahteva. Samo što meni u poslu super što ima takvih, što ima i jednog i drugog, jer sa poznatim ličnostima možeš da radiš ono što ne možeš sa običnim ženama radiš ono što je u suštini tvoj posao. Mislim, kao ono, klasično farbanje, klasično šišanje, tako te neke stvari. Dok sa javnim ličnostima možeš da eksperimentišeš, tako da to je to. Uvek kažem svoj savjet, samo je na pitanje na njima da li želi da ga usvoje ili ne. Tako da, ako ne usvoje, onda nađemo zajedničko rešenje. Nikad ne radim striktno ono što mi klijent kaže, niti radim striktno ono što ja mislim. Trend je ono kako se ti osjećaš i kako misliš da je najbolje da se ti nosiš. Što se tiče frizura koja je u trendu i s kojom nema greške, mislim, kao ravna kosa i kao blago uvijena kosa, s tim frizurama nema greške, ali žena koja nosi kratku kosu, opet kratka kosa ne zahteva to. Tako da, trend je ono u čemu se najbolje žena osjeća. Ja sam baš protivnik keratina i mislim da to nije dobro. Ali to je lično moje mišljenje. Sad ljudi traže non stop objašnjenja zašto to nije dobro. Ja kada bih sad krenuo da pričam, to bi trajalo. Tako da ne znam šta bih izdvojio kao pitanje koje me najčešće pitaju. Mislim, kako si uspeo u ovom poslu? Onda žene traže da im ja objašnjam kako je krenula cela priča. I to. Ja, na primjer, ne smatram da sam ja najuspešniji, niti bilo šta. Mislim da se samo meni to desilo, ja sam samo uplovio u to. Niti sebe vidim kao neku preuspešnu osobu, niti kao sad neku veliku osobu. Tako da, ja radim samo posao koji volim i to je to. Njega mora da bude prioritet. Koliko god mi svi se trudili da imamo lepo, ok, kad se sfenira, kad se stilizuje, svaka kosa može da izgleda donekle lepo. Ali mislim da ni sa kosom koja nije zdrava ne možeš ni da radiš te neke stvari kao sa kosom koja je zdrava. Tako da, mislim da je zdrava kosa ipak prioritet. Njega mora da postoji i ona salonska i mora da postoji ona kućna njega. Žene često zanemaruju tu kućnu negu s tim što se feniraju non stop kod frizera, jer je feniranje u Srbiji relativno pristupačna stvar svim ženama i onda zanemaruju tu kućnu negu. Mislim da je kućna nega jako bitna, to je kao sa svim stvarima, jer ja često pravim paralelu između lica i kose. I lice ne može da bude lepo ako ga ne neguješ u kući, tako isto kosa. Kosa zahteva negu i mislim da zahteva da se ponašate prema njoj kao prema biljci, mislim kao morate da je zalivate da bi ona rasla i da bi se obnavljala, tako da to je to što se tiče kose. Isti je princip kao sa licem, znači ne može da bude negovana ako je ne negujete kući i plus salonska nega. Znači ne možete da je maltretirate i da očekujete da ona bude zdrava isto kao kod nekog koje neguje. Zato to je često pitanje koje žene pitaju, kao zašto meni nije kosa kao njena, zato što neka kosa, žena više neguje kosu, neka manje. Imam puno projekata koji slede, imam puno nekih spotova koje radim, radit ću svoju kampanju uskoro, ali ja trenutno ništa ne planiram, s obzirom na celu situaciju i to, ja sam imam puno planova u ovoj godini, pa ništa. U planu su mi edukacije, u planu mi je nadogradnja kose i to bi trebalo da, nadogradnja će startovati malo ranije, čekamo još uvek uvoz kose iz Londona, a što se tiče edukacija, ne mogu sad ništa da radim, pošto su masovna okupljanja zabranjena i to, dok se ne steša situacija, više ne planiram ništa. Tako da, ono, pravi planove da se Bog smeje. Mislim, zaista je tako. Ove godine smo pravili milion planova, pa šta se desilo? A sada ćemo videti neke od najčitanijih i najaktualnijih vesti, kako kod nas, tako i u svetskom showbizu. Glumac Miodrag Radonjić i njegova izabranica Milica Mikić postali su roditelji, a odmah je usledilo slavlje u porodičnom domu. Inače, glumac koji se proslavio ulogom u filmu Južni vetar u jednom intervjuu pričao je o sličnosti i razlikama između sebe i baće. Tom prilikom ispričao je da sa Milicom planira brak, kao i da želi da mu ona podari više naslednika. U privatnom životu nisam ženskaroš kao baća. Za razliku od njega, ja volim čvrstu i stabilnu vezu sa devojkom. Često menjanje partnera ne može da zadovolji moje emotivne potrebe. Čovek je stvoren da pored sebe ima nekog kome može potpuno da veruje i da mu bude podrška, ali i da ga kritikuje kada treba. Rekao je i istakao da je njegova Milica baš takva, a potom objasnio da su venčanje morali da otkažu zbog pandemije korone. Kada je u javnosti isplivalo da je Milica u blagoslovenom stanju, nije krio sreću. Inače, Milica je po zanimanju psiholog, što je Miodrag jednom prilikom otkrio. Nije me osvojila, više je na meni sprovela neku vrstu hipnoze. Ko zna čemu ih sve tamo uče? Ranije se našalio Radonjić. I to bi bilo to za danas. Mi se vidimo sutra u isto vreme, na istom mestu, ali u drugom sastavu. Ostanite uz Red TV.